Procenjena vrednost modne kuće je blizu 100 miliona dinara, a s obzirom da se radi o javnom nadmetanju, početna cena je 50% od procenjene vrednosti, znači početna cena je 49 miliona 683.000 dinara. Zainteresovani kupci, znači, bi trebali da uplate depozit blizu 20 miliona ili tačnije 19 miliona 873.000. Depozit se uplaćuje do 19. decembra ove godine, a javno nadmetanje je zakazano za 26. decembar ove godine u prostorijama Agencije za licenciranje stečajnih upravnika u Beogradu. To znači praktično ćemo mi 19. decembra znati da li ima zainteresovani kupac. Mi ćemo 19. tako saznati da li ima i koliko ima zainteresovanih kupaca, jer su oni u obavezi da do 19. kao što sam rekao uplate depozit. E sada, ukoliko nema zainteresovanih, kakva je situacija sa cenom? Ukoliko nema zainteresovanih, agencija, odnosno stečajni upravnik, a ovde se radi o agenciji, agencija je stečajni upravnik, odredit će početnu cenu sigurno ispod ove, ali ne nižu od depozita. Znači, početna cena u bilo kom nadmetanju ne može biti manja od depozita. Ovo smo istakli upravo zbog toga da su jako male šanse da i radnici naplate svoje potraživanja s obzirom da Beogradska banka u stečaju ima prednost. Beogradska banka u stečaju je stavila hipoteku nad modnom kućom i ona je prilikom prodaje industrijskog kompleksa naplatila polovinu svojih potraživanja. Znači, ona ima ukupno hipoteku u iznosu od 96 miliona, naplatila je 43 miliona, ostaje još 53 miliona plus kamata koja prema našim procenama iznosi negde zajedno sa dugom oko 90 miliona i mala je verovatnoća da će radnici naplatiti svoje potraživanje.